Skače žbunje kad kaže nemoj da te ja šutam. Skače pička ti materina, nalaje stomak. Što, jel te bode? A kad si krao, nisi viko majko? A? Diše, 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 nemoj da ti dižem ja, brže, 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 brže. A, bode, bode, a mamicu ti jebem. Druže. E, stani tamo, nemoj da se izlaziš. Kad ćeš mi telefon doneti? Kad ćeš doneti telefon? Do 6 sati radi telenor. Do 6 sati radi telenor. Čekam vam... Slušaj me sad ovamo, vidi, skakat ćeš ceo dan na užbunja, ali tu ćeš bandere skakati. Jel ti jasno, to li vidiš koliki su trnovi? 62.30. 62.30 novu hoću danas. U kutiji. 62.30 hoću novu, skoči još jedan put. Nemoj da te ja šutam. Skoči još jedan put polako, onako ne možeš jako, ajde. Aj na leđa. Aj na leđa. Aj ne krsti se ptičko, aj na leđa. Bravo, dečko. Jel boli? A? Vidiš banderu, pogledaj gore banderu. Danas ne budeš li mi dono telefon. Si me čuo, pičko? Ne, gledaš mene, ne čuješ dobro? Ne čuješ dobro, nemoj ja da te bacam. Danas telefon da si mi dono. Si me čuo dobro? Da. Aj još jedan skok. Aj za Slobeta. Aj kaže ovo je za Slobeta. Ajde, viči za Slobeta. Evo za Slobeta. Aj, brate moj. Bravo, brate, volim te. Vidimo. Jel se vidimo danas? Sljedeći put, znaš...